Izgleda je poruka ponovo malo zbunjena. Da li želite nešto konkretno da pišete ili da podelite? Rado ću vam pomoći. I pozivamo naš novi video danas. Radimo nešto novo, to je snimamo poruke sa ChatGPT-om. I danas radimo neku priču koju će nam opiše Živović. Tako je. Kreći, ajde. Naka. Piši na glas. Pomozi. Izgubio sam se u šumi i jure me neki ljudi. Okej. Zadrži smirenost. Možeš li doći po mene helikopterom? Molim te. Nažalost, nemam Mogućnosti. Ako imaš signal na svom telefonu, odmah pozovi broj za hitne situacije. Ne mogu. Sakrio sam se. Ljudi, ne znam da piše, čovjek. Ako. Dobro, čut. Se i ako nekog pozovem, čuće me i ubiće me. Nemoj ništa pritiskati. Dobro, malo sam spojena, ali bože. Razumijem da je situacija jako ozbiljna. Ako te neko prati, pokušaj da budeš što tiši. Baš ti hvala. Nisam znao da trebam da budem tih. Evo, čut britam. Evo, derem se. Pust dolu. Nemoj se derati, to bi moglo samo privući još više pažnje. Nisam znao. Hvala ti. Bebo. Ej. Nema na čemu, drago mi je da mogu da pomognem. Važno je da ostaneš smiren i da se paziš. Nadam se da ćeš uskoro biti u sigurnosti ako ti bilo šta. Ja umirem. A da si ja i umirem spojeno. Ne znam, žao mi je što se osjećaš tako. Vrlo je važno da odmah... Čekam. Videli su me. Vrelo. Jako mi je žao što se... Sad kreće drama house. Žao mi je, ali vaš drug više nije tu. Žao mi je što se osjećate tako i razumijem da je ovdje je kraj kompišan se. Nemoj, brate. Dobro, ajde. Telefona njegov otmičar. Gdje je kraj telefona njegov otmičar? Žao mi je što se osjećate u ovoj situaciji, ali najvažnija stvar
Ma uhvatio sam ga i ubiju ga ako mi ne Da skinem. pošaljete, čekaj, pošaljete, dobro, 1000, ma može više, ovako. Želim nešto pokati. Isto. Lajčo! Da je situacija, ali Aki, bre, daj mi da napišem tu. Znam da si se ukakila. Daj mi da napišem, znam da si se Nemoj. ukakila. Dođe vato. ovo je gotovo. Ja sam se ukakila, uro se ukeljo. Mrtavi, gotovo je. Ako... Uro se ukeljo. Šta će sad odgovori? Uro se Idi dole, idi ukeljo. dole. Znam da se osjećaš... Ovo vidi. Aki, daj mi E, da sad. da napišem. Znam de... Znam de... Alo, ej. Živi... Kompjuter. Žao mi je što sad će to ovako stvarno... Ajde, šifruj mi ovo, šifruj! Italigancio. Ne, šta je s tobom? Ono što s tobom nije. A daj mi ja da prvo nešto. Majko, majko. Aki, daj meni nešto. Ne, možeš posle ja. Čuti da. Ja sam da Ovo je... Pomognem. nikako. Ubi me. Izgleda da je došlo do greške u pucanju. Možeš li da pojasniš šta si želeo da napišeš? Piši, Da. poželao sam da me ubiješ. Da tiđe... Da, do. Ne možeš. Dodi, ja biš da biš dodi. Dođeš Dodiješ, kako hoćeš. da Dođeš me i da seš poneseš i pistoli. Ljudi, ovako čita naš brat, znači užasno. Pijem. pištolj i ubijem. Ne znam šta sam htjela da kažem. A zvuči Samo me ubi. Ubi me sad, Ajde, Nina. brate me. Samo me ubi. Žao mi je što sad ćete... Moji mile! Da napiše još jedan put pesmu jednu. Da vidite šta možemo. Napiši mi... neću kao ona himnu, ali himnu. Himnu... Pomozi mi. Napiši mi himnu pomozi. Razumijem da je možda teško. Himna nade. Kada duša... A pa je divno. Himnu... Aha, kada duše je umorna, srce puca iz svakog bola, nova snaga nikad će... Ma da, himnu... Ljudi, kokoška. Ajde. ljudi, 200.000, Spusti dole. ljudi 200 lajkova i snije ovu pesmu. Himnu kokoška. Umor. Kokoška hrabro u društvu. Ko kraljica stoji svuda odakle se smeje njeno pero sja i broji. Ujutro rano kuva svije čuju. Kuka. Njena pesma je glasna, zora je tu. Refren. Refren. Kokoška, kokoška, starica malog dvorišta, ponosna i vesela, uvek puna snage i života. Spusti dole. Ona nosi jaja, ona čini dan, kokoška je heroina svakog dana, svakog časa. Iako je mala, iako je mala, ona je velika, ko nije hrabri kad krene u potragu. Od krmače do lisice, ona se
svi je poštuju, svi je kokoška, ajde, kokoška, carica malog dvorišta, ponosna i vesela, uvek puna snage i života. Ona nosi jaja, ona čini dan, kokoška je heroina svakog dana, svaki čas i opet ovo. I tako kad sunce zalazi, kokoška se smeška, sve je u njenoj moći i svojom hrabrošću, ona vlada svetom u srcu, dvorište, ona je uvek najbolja. I još jednom ono sa lisicom i prascom. Ljudi, Samo još jednom ono, znači, ljudi, ocenite. ako je mala, ona je velika, niko nije hrabriji kad krene u potragu. Od krmače do lisice, ona... Ćao. Nemoj. Nemoj! Pa nisam ja. Ćao, vid plus. Ćao, vid plus. Ćao, kako mogu da ti Čekaj. Nemoj! Ljudi, uglavnom, pa, do sljedećeg videa. Ovo predugo